Pa u principu Saša Dobrović još nije pokazao ni deo onoga što je pokazivao prethodnih sezona, naročito prošle sezone u Olimpiju, u dresu Olimpije i ove godine, mada ja to nisam mnogo gledao, obzirom da su to vreme bili van zemlje, tako da nismo mogli da gledam sve utakmice. Informacije koje imam da je u reprezentaciji odigrao nekoliko izuzetno korektnih utakmica. Realno mislio sam da će danas odigrati bolje, obzirom da je ovo njegov teren i želeo sam upravo s te strane da mu pružim šansu. On je sigurno, kao što kažu svi igrači, imao veliku želju protiv svojih bivših suigrača da pruži više. Može da se desi da je malo u toj želji izgoreo. Čak i taj zadnji put šut na pola koša mislim da nije bio korektan. Mislim da je bilo boljih rješenja, nije imalo razloga da drži toliko dugo loptu, ali jednostavno njegova želja je bila da, što kaže, što je uvek i običaj da igrač protiv svojih želi najbolje da pruži, najviše, tako da je možda se desi malo izgore. Do sada u principu ništa nije sigurno pokazao još uvek ni deo onoga zbog čega je doveden u Zagreb. Ima objektivnih okolnosti iz razloga što je vrlo kasno došao praktično iz reprezentacije i odmah ušao u takmičarski period gdje nije odigrao ni jednu prijateljsku utakmicu i posle toga kada su krenuli utakmice, vi znate Olimpija kako igra svaka 2-3 dana, praktično nema prostora za neku adaptaciju i to, tako da biće sigurno. Biće mu potrebno vreme.